Dozvolite da pozdravim skup. Prvi put sam za ovom govornicom, pa mi nemojte zameriti ako nešto ne bude baš oratorski. Ja sam ovde u svojstvu civila Subotice, građana, u svojstvu nekolicine nas koji želimo samo dobro Subotici, želimo Paliću dobro. I sa zaprepašćenjem komuniciramo međusobno i postavljamo pitanje da li u zadnjih 10-20 godina, jer ne od prvog master plana ili od drugog master plana počinje istorija Palića, već mnogo ranije. A mnogo ranije je Palić i počeo da tone. Čujemo da su nekad na Paliću dolazili Subotičani, građani Subotice, koji su tamo jedva našli peškir da stave na travnjak, toga danas nema. Mene čudi da li neko kočio do sada i koja je to odgovornost tih ljudi koji su vodili politiku da do dolaska sadašnje generacije rukovodilaca Subotice da se baš ništa nije desilo na Paliću. Sve što se sagradilo, to se sagradilo pre 100 godina, Palički toranj, velika terasa, mala gostiona i tako dalje. Ajmo nešto da iz sobstvenih resursa da stvorimo. Imamo mi intelektualce u Subotici koji mogu i hoće da se dokažu, a ja bih zamolio donosioce master plana da prime odgovornost na sebe da li će ta njihova ideja da se realizuje. Da to njih košta nešto. Ako već daješ predlog, onda budi odgovoran za realizaciju. Jer ovaj drugi master plan meni liči kao da evo ti još jedan metak jer si me prvi put promašio. Ja navijam za ovaj master plan. Ja želim dobro tom master planu, ali ne vidim sem teoretisanja da će tu iko da uloži dinar ako mi ne počnemo sa nekim embrijom, sa našim idejama. Ja ću vam dati nekoliko ideja. Recimo, prvo bih sklonio onu tablu kad se dolazi od granice za Suboticu gde piše Tour Kompleks Palić. Pitam ja vas gde ste u svetu videli skraćenicu na jednoj tabli. A ta tabla pokriva Subotica sever. Znači neko ako želi da dođe u Suboticu, on ladno prošeta prema Subotica jugu jer ne vidi se da je tu skretanje za Palić, odnosno za Suboticu. Drugo, u propagandnim materijalima se nalazi Sunjog čarda. Ne znam da li je neko video tu Sunjog čardu, legendarnu Sunjog čardu gde smo tako rado odlazili da hranimo komarce svojim telom i da jedemo jedan dobar riblji paprikaš. Toga danas nema, to je jedna ruševina. A nalazi se u turističkoj ponudi Subotice. Ja bih to odmah skino, odmah bih renovirao to, to ne košta mnogo, može iz sopstvenih sredstava, sa našim ljudima, sa našim materijalima, trske imamo, znači stvar je samo organizacije. Drugo, neću da dužim, ali ja imam jednu ideju, obišao sam sveta, u svima, sad govorim o Mađarskoj, ali eno u Austriji, u Klagenfurtu postoji jedan takozvani minimundus, gde su izloženi 144 eksponata svetskih građevina i tamo, ako pogledate na internetu, od postojanja ovog kompleksa, to je šetalište, edukativni centar, gde vidiš i Taj Mahal i u Pizi onaj toranj i Eiffelov toranj i Kreml i Auroru i Titanik i dete i roditelji idu i čitaju Titanik toliko metara velik, tad i tad to što se desilo, znači nešto pametno. A mi Subotičani imamo ideju. Hajde neko, jedna radna grupa, tako uspešno kao što gospodin Užvar čisti jezero i ja se nadam i uzdam se u tu ekipu, da će uskoro taj Palić biti i za kupanje, a ja mislim da već jeste donekle, znači u funkciji vremena je dok se taj Palić očisti i bit će turista, bit će nas tamo. Eno, sad smo stavili tamo 10 suncobrana. Ja sam subotom uveče otišao tamo, ono 200 mladića, devojaka, pleše salsu. Ambijent odgovara, a trska je naša, stubovi su naši, samo treba tamo stolice,
da kažem, srpski ligeštule staviti, da se gleda makar zalazak sunca na Paliću, pa da se popije pivo, da se pojede langoš. Znači, postoje mogućnosti. A sad da se vratim na ovaj minimundus. Mi imamo gradsku kuću, mi imamo sinagogu, imamo Rajhlovu palatu, imamo bivše pozorište i ajde da vidimo kako će izgledati buduće pozorište, jer ne znamo još. I imamo palički toranj, kao što sam rekao, imamo tramvaj da se izloži i kad dođe turista koji sada dolazi na noć ili dva, ili zaluta, ako nije kongresni turista, šta on tamo sem zoološkog vrta koji su naši preci stvorili ima? Ništa. Prošeta se, ne može da kupi maramicu, ne može da kupi sebi ništa, jer nemamo šta ponuditi. Tamo nema ni poslastičarne, nema trafike, toaleti zatvoreni, zapušteni. Šta bi koštalo opštini da naruči od gospodina Smiljanića iz Apatina par šlepera peska dunavskog i napravi Copacabanu na peščanoj takozvanoj plaži? Sa suncobranima, sa svim sadržajima, pa bi tamo niklo i kafića i prodavnica i, da ne kažem koliko bi to socijalno doprinjelo i zapošljavanju naših ljudi. Možda sam idealista, oprostite, toliko sam želeo.